Alo, ja sam, da. Nisam mogu da te zovem, imao sam neku situaciju, da. Šta? Jeste, da. Zovemo jedni druge samo kad im nešto treba i kad neko umre, da. Pa evo sad se to upravo desilo. Ne, nije niko umro, nego te zove zato što mi nešto treba. Da, pa vidi, stvar je sljedeća. Treba da nacrtam jedan mali portret. Da treba da napravim neki portret, pa treba da portretišem, da mi budeš model, može? Da nema, došao neki dečko klinac, razumiješ, rekao, ajde, kaže da mi nacrtaš portret, ja rekao, ajde, on mi dao pare, izvodio lovu, razumiješ i to onako dobro, ja stavio u džep i to je to, da. Kako ste je problem? Pa problem je što nisam krenuo. Da, pa te zovem da je rekao da mi portreti, razumiješ, da mi budeš model. Ne mogu sutra, ne mogu čoveku koji je očišćan do glave, klinac, sekele, kaže mi, izvini, dečko, možda li sutra, pošto ja nisam završio, razumiješ, treba danas. Goca, danas, jeste, već ćete mi da dam pare, Gogi. Jeste vi da dam pare? Da, ne mislim, ne mogu odmah. Ja zato što sam potrošio sve. Ne znam kažem, zato što sam potrošio sve, pare sam potrošio, ne mogu odmah, ali ću ti dati. Ovo ćeš, Goca. Goca. Gordana! Gotovo. I op! Ovo nije moguće, ne mogu proverujem. Alo? Ti si mačkice? Gdje je moja maca? Mjau, mačkica. Šta radiš? Jesi ostavio ovog idiota tvojeg? Jesi? Koga je? Slušaj, vidi, znaš šta te zovem? Treba da dođeš kod mene da te portretišem. Da napravi jedan mali, jeste, da. Ne znam, nek čita. U stvari da čitaš, da jedeš jabuku, da povraćaš, da što hoćeš da. Šta kaže? Dobila si? Pa neću da te ne budu slikam. Ne, mački, ajde da budeš super maca, može? Ajde da budeš super maca da dođeš po ljubavi, stomuća te boli kod kuće i odeš, šta ti? Nećeš, Nećeš. Maš bre. Zovem, sam ću. Ne mogu sad. Ne znam sad da daš. Ne, ubiće. Ne da, čekaj. Pozvat ću ovoga. 6, 5, 7, 3. Buco! Deci, Buco, bravo ti je. Da li je to moj bivši najbolji prijatelj, najdeblji kolobar grada Beograda? Deci, šta radiš? Vidi, Buco, da ti kažem, treba mi nađeš neku ribu. Da portretišem, da. Treba dođe neka riba, imaš? Mi nađeš, ajde molim te. Ajde molim, da bude onako lepan. Ne znam, bre, Buco, nek čita knjigu, nek jede jabuku, nek radi što će, samo da bude tu, bre, Buco. Ajde, hoće, Buki. Ajde, te brat neka zajebo, kaži. Te brat zajebo neka. Nikad. Ajde molim, ajde nađi mi to. Buca, dobri Buca. Dobri Bucko moj. Dobro. Če da nađi. Vi ste! Zdravo, momak. Zdravo. Hoćete da uđete? Ne. Ne, dobro. Nego je gotov moj portret? Moj portret, to pri kraju, mislim, nisam još završio. A nije? Nije, da. Danas je četvrti ili peti? Mislite danas? Peti. A mi smo se za danas dogovorili. Jesmo za danas, nego nisam još završio, treba još malo da... Pa kažem, nije završeno, treba da doradim još malo, tako da... Vrlo malo vremena mi treba, prilike možda... Podne je. Ne, ja znam da je podne, ali ja sam mislio da ćete vi da dođete malo kasnije, znate, pa da bih ja mogao da to završim na vreme, što se kaže. Zbog čega, šta?
Nisi zadovoljan tim što si uradio? Ne, ja sam apsolutno zadovoljan šta sam ja uradio, nego kažem, treba mi još malo samo vremena da je, jer molim vas, dozvolite mi, vi ste bili fair prema mene, tako je, dozvolite mi, molim vas da ja budem isto toliko fair prema vama, da bi naš umetnički zapravo, naš taj zajednički doprinos koji mi imamo u svemu tome, da bi to bilo, kako bih vam objasnio, na neki način, molim vas, dozvolite mi da se ja vama odužim onoliko koliko ste vi meni se odužili još. A jel? Da. Tako da kažem, eto, ako nije problem to, da onda možemo tako da se govorimo. Dobro, da skratimo priču. Kada ja da dođeš? 7. Kada? 7. Kada? U koliko sati? 7 da dođu! Zicu sam glasno rekao. 7, pola 8. Dobro. Doću ja u pola 8. Pola 8, kaže. Znate da je tamo? Ajde. Jebika. Ne, to što će mi ubiti. Šta je? Ti si? Šta si? Koga? Stevku. Ti mene zajebaš? Stevku si našao. Buco bre, da li si ti normalna, pa kako ljuda crta bre? A na šta liči, treba mi 6 metara platna za ljud, odvratna. Daj, nemoj da me zajebava, stvarno, pa da si normalan čovječ, pa kad će dođe? Sad? A daj, Buco, jedi grom, znaš. Uđi! Ulazi, ajde! Sve jasno. Nemoj da pipaš se, molim. Nemoj da pipaš, molim. On je ostaje. Ne, pa dobro. Ti si stvarno umetnik, čovječe. Ko bi rekao? Tako je. Hoćeš rakicu? Hoćeš. Hoće rakicu, ajde, prvi put došla na nečim da me počastiš. Evo ga, uzmi. Živel. Ajde, prvi put sam u kuću, malo se ne poslednji. Bože, dragi. Znači, tebi je Puca rekao zapravo... Ma nije meni Puca ništa rekao. Kako ti nije Puca rekao, malo da si se čuo sa Pucom? Nije meni Puca ništa rekao, sadala sam ja iz one forune da ste ti Puce pričali. Pa dobro, rekao ti je da treba da dođeš i onda... Da ti treba neka riba. Da, treba mi da potrediš. Riba, a? Je, pa, ribica. Ribica. Što tebi treba neka ribica, a? Da je portretišeš. Jeste. Jo, aj sipaj mi još jednu. Ajde, da vidimo. Dobro, ajde, isipaj. Da. Tako da ti zapravo sve lepo objasnim da... Ne treba ti meni ništa se pravdaš, ja sam ti u godinama kad vredim, slušaj, snagam još na žetku. Dobro. Tako je, pivna! I meni možda ne smeta što sam ja došla kao rezervna igračica. Aj sipaj, ne bi se ja menjala svoju mlađu ženu uopšte, aj sipaj treću, ajde. Treća sreća, pa da mi, što se kaže, dosta ti je, da ne preteraš. A, što je dobro. Jeste, da, kum dole iz Gornje Milanovca, kum. Aha. Da. Nego, samo prije nego što mi krenemo u naš posao, jel? Dobro. Da ti ja kažem samo jednu jako Samo bitnu stvar. žurim jako da kažem. I ja isto da mi kažem. Ja, da se skidam gola. Ne pada ni na noge. Slušaj me. Malo mi što me zovu Stevka po Cevka. Sad treba da me zovu i Stevka Kuravelka. Nego me staviš u to stanje. Bude kompletno sranje.
Izrivoju. Da si me razumio? Jesam. To je najbitnije. Šta ću ja da radim? Ništa. Da sedem. Jeste, Da sedem. Da, nemoj tu Stefka. Ne možeš tu Stefka sedeti, da ustaviš stvarno šta ti je. Ajde, sedem. Ajde, ustaj. A kako ja sedem? Ajde, Evo, ja ću ovdje. ne možeš tu Stefka, to je moja stolica, ne možeš tu sedeti. Eko, može ovako, čekaj da vidim. Gde ćeš Stefka, šta ti je? Ne možeš Stefka, ne možeš sedeti na stolu Pa ne da Stefka. sedem, neću da stanem. Ne možeš da stojiš na stolu Stefka, doneću stolicu, šta ti je žena? Što si pametan, kako malo razmisliš, ti možda budeš pametan. Ja ću dok ti odeš, ja da sipam još jednu u sebi. Nikad moj, kako on to sredi za čas. Ajde, Vika, nekako, ja baš budu da... Dobro je Stefka, nali se, ajde malo. Ajde, nemoj. Nam ja obaveze, znaš postavljam. Ajde. Da sedem? Jeste, sedi. Sela. Da, Šta radim? ništa. Da prekrstiš ruke, naprimjer. Kako? To, u stvari ne, nešto je bolje. Da čitaš knjigu neku. Bravo, pa naravno, pa daj, pa ja izgledam kao neko ko bi čitao knjigu. Ajde. Meni knjiga produžete ruke, pogledaj. Znam. Pogledaj, Gledaj, kako s ovim danima bre mi dobro, stoji. dobro. I ako ovoj deci danas produžete ti ruke telefon, meni ide knjiga. Jest. I okreneš se ka meni malo. Samo malčice. Nikane, Kaži, pa šta je ovo? knjiga Stefka. Pa kako ovo stočarstvo života bil? Piše ovde koji pilić iz kojih koncentracije rane, ajde gledaj, pa vidiš na nekog stočara, neko... Stefka, Pa, piše streličarstvo. Ova knjiga je streličarstvo, udžbenik, kao mali sam trebao streličarstvo. šta si završio od škole? Srednje? O, Gimnaziju. prijatno. Šta? Ja mislim da... Opa! Distanca. Samo da... Opa! Ajde, ne, sad. Razmišljam da... Rekao da nacrta malo mlađe, znaš, da... Malo pre! Rekao ja malo pre! Neću da se menjam s mlađim ženama. Ovaka kaka sam. Ako ja neću da se menjam, nemoj ni ti da me menjaš. Ma čas posao meni 7 minuti mi dobi. Nemoj, molim te, molim te, ostane. Ali ne da me nacrtaš ovako kaka ja sam od umeš. Umem da te nacrtam. Onda me nacrtaj, Onda jer još pošla. me nisam ni sela. Dobro, ajde, stani, bre. Dobro, i šta da radim, ajde? Ništa, čitaš knjigu, okreneš se ka meni, molim te. Ovako, da držim ovako. Jes, baš tako, bravo. Ne može. Šta? Ma ne može da je ovako. Ajde, molim te, piše ovde streličarstvo. Daj, majke ti, napiši tu bar, nek piše neka ljubavna poezija, ja to čitam inače. Stefka neće ništa da piše na koricama. To knjiga služi ovako radi ukrasa, bez veze. Rekao, neće ništa da piše na koricama, Stefka, knjiga bez veze služi radi ukrasa, nema ništa na koricama. Čekaj, na slici neće knjiga da ima naslov? Neće. Što uradi? Pa zašto ne držim ako nećeš? Ana, nemoj da radiš te stvari. Pa to isto ko kad odeš u pozorište, držam da ti kako. Kad odeš u pozorište pa gledaš oni kao piju neku kapu i prospe se šoljcu, unutra nema ništa. Jesi me čuo? Da me maneš to folira, neće knjiga da ima naslov, ja neću da je držim u oči. Stefka. Stefka. Joj, sve stisao si. Stefka. Ostavi knjigu. Treba ti iza. Ostavi knjigu, nema veze. Da ostavi, a šta da držimo? Ništa, nemoj da držiš ništa, ostavi knjigu, prekrsti samo ruke, ajde. Kako? Prekrsti ruke, Stefka, ovako ja pičku. Kako? A no ovako normalno, Stefka, ko svaka žena, šta ti je? Ovako da... Jeste. Ovako da držim ruke na seku. Jeste. Će ti bude slika do mojega. Pa tu si lepo mogu da odeš na tašmajdene, evo ja ću da ti objasnim, mogu si odeš na tašmajdene, ako stoji svaka druga žena, ovako, drži ruke, ovako može stoji pored drugarice, ovako jedna može stoji sama, gleda ko prošao, ko došao, a treća sedi ovako sama, možda ništa ne radi i prekrstila ruke, jer što ti, ja bre ovaka žena, ja još nisam kao penzionerka, ja ove... Jebeš bre tašmajdan, molim te, stati je sa tašmajdanom, stani lepo, prekrsti ruke, Dobro, aj na sipaj, sliku. aj sipaj, Dobro, Ajde, sipaj, još ja. Vidi. Stefka, molim te. Ajde, nikad nema će vidiš. Ja sam dajem neke Evo ti. primere kako mi možemo naše. Evo, ajde. Eto i sebi, tako. Gde? Pazi! Šta? Gde?
da me unakaradiš. Ja ovaka lepa, pa ti to sad priče kao... Ajde, daj me usmeš, ajde. Ti kaže, nemoj da brineš, ništa. Što da brinem? Ne rekao Ja lepo, ja krenu mam taj štafelac, ja gledam šta ti. Stevka, ne mogu da okrenem kad tebi štafelac s tebe, zato što je to nemoguće, fizički je nemoguće, Stevka. Moram da budem ovdje da imam tu dijagonalu, Stevka, šta ti je? Daj da krenemo, molim te. Giacomo Balla. Molim? Pjera Liješevski. A? Pa znam ja, ti si onaj abstraktni slik. 100%. Ti kao crtaš mene, gledaš u mene, nacrtaš nešto deseto kako ti mene vidiš umetnički, jel tako? Znam ja to. Stevka, šta ti, šta pričaš to, čovječe? Češ da pustiš mene? Češ da me pustiš da krenem? Češ da me pustiš, šta ti je? Ne diram te. Pa nemoj, pusti me, čovječe, da se koncentrišem. Šta je problem? Pa nije ništa problem, nego pusti me da se koncentrišem, čovječe, 1000 stvari ima ovdje. Gde si pošla sve? Po vodu, možda je bude po vodu. Znam ja tako ko ti nakokaš me s alkohol pa u kreve da me nakokaš. Muški. Znam ja, gdje voda su i ovdje? Tamo ti je. Šta ti sam jelo, brate? Čula sam. Sad ćeš je dosetiš. Šutinja ti baš lepa. Štrokava. Ajde da krenemo, Stevka, može? Jao, sad kad sam ja popila i vodicu i rakicu, sad ti mene slikaj. Ajde, sad mi da krenem. Znam ja da ja ne mogu da ispadnem ko Mona Lisa. Ko devojka s bisernom inđušu. Ali aj Mika ne kliši na mene, ajde. Ajde, baš to. Ali da se vidiš. Ajde, da se sedim, ajde. Ko? Staviš te, šta ti? Ko je ovo pozdrav? Daj, zatvori to usta, čovječa. Stavi te noge, stavi ovde i ruke ovako prekrsti i pogledaj nešto. Šta je? Gde ćeš da uđeš? Jao, mene nešto ubode. Gde te ubode? Jao, da se zacepilo na stolica pa mi ušlo sad. Gde te ubode? Evo, ovdje, vidi. Gde? Neću. Evo tu pipni, ajde. Neću da pipam. Pipni, bre, pa si možda nisi pipni, bre. Neću da pipam, sve Ajde, ne znam šta je, znači, ne znam ni ja, malo znači. manje boli pa da čovjek trpi ovako, stvarno ne može više, znači. Evo ga, ja sam Čić, evo dolazi spas, evo ga. Ajde, sedi. Krotnica. Jeste. Volim ja krotnice. Vidim. Ja. Molim te. Počinjemo. Ajde. Vidim. Kako se ne? Šta je što se kada može se doći? Izdrži ovako. Ajde se. Dobro je, ajde. Molim te se ispravi se. Ispravi se to. Ispravi se. Ajde. Skoncentrisala sam se. Ajde. Ka meni. Kad sam ja imala 52 kila, pa negovanu kosu, drugačiji nakt. Ma rekao meni moja profesorka, bila mi je razredna, Bog da je dušu prosti. Kaže ona meni, ja sam najbolja bila bre iz Nemačkog. Kaže ona meni, Stefka, du sollst Germanistik studieren, dann kannst du Lehrerin werden und machen was du willst. Molim? Kaže, Stefka, što si ti lepa, pa si ja ti žena. Kad budeš imala 50 godina, izgledaš kod imaš 20. I svaki muškarac će se okreći za tobom. To za nemački, to mi rekla mi, možeš ti Stefka da studiraš bre filologiju, sve desetke će dobiješ. Da predaš bre u osnovnoj, u srednjoj, na fakultet bre, možda hoćeš. Što je neposlušan? Trebala si. Pa što nisi? Zato što sam se upropastila ranom udaju. Što? Ženi kad je ona stvar u glavi,
Ne može ništa da je sačuva tamo. Tako ni ja nisam primetila da počažila da mi se urušava. Pa ti otkači jednog drugog. Dok otkačiš njih 5-6 bre, prođe život, nisi ni sastan tako. Dobro, što se ne uvati za nekog, mislim, ono, možeš da živiš ko Ne uvatim ti se, da ne lajem za šačicu, uvati se se grčno uvatio bre čovečka. Daj nego da, mogu ja da uzmem flašu, stani pored mene? Možeš, ajde, uzmi. Daj priključem ja stol. Uzmi flašu sam. To, žao mi te prekidat samo. Dobro, ajde, uzmi. Malo, Kameni. Telja Mikan, izvolite. A, ti si bucao. Šta kaže? Ništa. Evo, sedi preko puta. Da, normalno je, koliko može. I nisam gola! Dobro, čuti, stani. Šta kaže? Ajde, kaži što ćeš. Jesi ti lužni? Ne se jebaš, ti nisi važan. Skloni se, žena priča, pusti me da završim. Pa šta kaže? Skloni se. Ej, ajde, nemoj da se zajebavaš, šta ćeš da mi kažeš, imaš nešto ili nemaš nešto da mi kažeš. Daj, deži, pa ti si lud, ajde čao. Šta kaže? Deži, buci. Šta rekao pa A, buci. Petar, daj sedi, molim taj više. Sedi, ajde, žulim, ajde. Šta kaže buci? Ništa ne kaže buci, ništa, Petar gluposti. Nemoj da mi odaljavaš. Dobro, ali, ajde. Šta kaže buca? A ništa ne kaže buca ko buca. Pa vidi, buca dobar čovjek, da ti kažem. Ajde, Mika, ne pa pitam te šta kaže, ne bre, kakav je čovjek, A kaže ti dobar je čovjek, a to nekako nekad, znaš, ume da pričate neke gluposti, ba kada te mislim, nije ni važno zapravo, jer... Ti i ja da imamo snoša. Molim? Ti i ja se pickimo malo, ja? Molim? Da ti i ja vodimo ljubav, to on kaže. Molim? Uđi u mene, čovječe. Skloni se žena od mene. A? Beži tamo. Da, oče meni da priča. Čovječe, Stevka ne znaš ništa, zato što buca. Buca nije svestan. Kako ti objasniti sad to, mislim, pogledaj sebe, vidi mene. Prelepo. Ne, on nije svestan te naše... Kako difference, you know? Between nas. On će mi pričat za diferencijacije, a ne zna čovjek 3 krigle do stola da odnese da ne proste. On će mi pričat za... Nije to Buca rekao, ja sam rekao to za radio. To si ti. Ja sam. To je onda druga stvar. Ja mislila on nekako da ga psujem još malo. Ti govno jedno, on će meni nešto da priča o tebe, bre, svinja bre debela, šta ti znači to te razlike da razumiješ? I šta ti znači to te razlike da razumiješ? I šta ti znači to razlike da razumiješ? Šta si mi se zamislio tako bre? Crtaš. Kako pogodim? Neka me snaga uma. A nemoj ti da daš do te razlike tvoje. Daš ti jedan od mojih muževa bio stariji od mene, bre. 18 godina, 100% imao. Toliko bre, stvarno ti kažem. Slušaj me šta ti pričam. Mi smo se mnogo lepo slagali, još nismo imali problema. Jes da on nije mogu uvek. Jer ništa šta će, ne bio on. Ako lepo pevao, Mikane, pa kad ustane ujutru pa krene da mi pevlje kao Slavujča. Pa Slavoljub se zvao! Slavoljuba ja od Milošte Slavujča. Mikane, ti i ja, ne bi bilo kiksa to me upitanje. Ne razumijem. Kažem, ti i ja, ne bi bilo kiksa to me upitanje. Daj šta priča, ću ti to. Ja ti kažem, bre čovječe, stvarno ti kažem. Ti i ja, ti si mlad, lep, dođi da ti dođi. Dođi, stežice, dođi da ti kažem. Evo, dođi da ti objasnim. Šta je bilo s tebe, kaži? Ti i ja, Mikane, moj dragi, ti si lep, ti si umetnik. Ja laka isto lepa, nisam umetnica, mogu da budem... Ajde, krati.
Ajde u krevet da ti pokažem na šta sam mislila. Čeka, pusti me! Čeka, ostani! Ne bi Stevka, ne! Da se odmorim. Vidi se ovako. Pusti me to. Drži. Pa neću. Ajde bre, teoretišem pomalo. Ajde. Sam videla je kako. Ajde. Kaže jedna me... Šta? Ajde. Jedna meni. Ajde. Dobro, ajde. Jedna meni. Dobro ste, ajde. Ajde, si pošla, jesi? Jesam jedna tebi, malo. Što ovo? Tako. Što si mi prošla, Stevka? Namjerno si ovo uradila? Zašto si ovo namjerno uradila, Stevka? Što si ovo uradila? Prosim baš šakiju, Stevka! Da vidim, dođi sad ću ja da rešim to. Šta ima da rešiš? Pusti da se osuši! Pusti da se suši! Nemoj da radiš to, pusti! Ne, Stevka! Čekaj, čuti dok duvam da ti ja to brižem. Stevka, daj ustani, molim te, pusti! Sedi. Ne bi ti bio uplekan kod Stevke uopšte. Hvala bi tebe, Stevka. Ko mladi vojnik pušku. Ko pionirče kapicu. Ko buca 150 kila žive vagena. Ko bi te ja? No, Stevka, šta ti je više? Popila ti malo, a? Daj, čuti, molim te, sa tim pričama, ovo glupe su ti priču, čuti. Što su glupe? Kako što su glupe, Stevka? Pa ti znaš da sam ja juče, nije važno, juče sam išao s jednom devojkom, 22-3 godine, lepa, ko lutka, modelina se bavi, verovatno, išao šetao, čovječ išao na dejt, išao, razumeš, išli šetali na kej. Na kom keju? Šta, pa ne, ajde ti kad znaš sve na kom keju smo bili, pa bili smo na keju, gde ljudi idu da šetaju na keju, da se za ruke. Ajde, kenjaš bre, ja ti samo pričam do ti... Ne razumijem. Šta rešiš, Stevka, šta ti je? Ne razumijem te šta pričaš. Sretno bre, brate, mili malo da budemo dođi malo, nekad ode. Ajde mikrofon. Sretno malo. Černobil ode tvoj, skuo nešto, pa dobiš tako sumnju, ajde. Dobro, Stevka, čuti više s tim glupostima, ajde, molim. A i... Nemoj ti da daš to, slušaj me, sad ću ja tebi da objasnim. Gledaj, pratim ovako, ajde, manje to sad, slušaj. Ovako. U jednom erotskom listu, kad me pratiš, Vrati me. stale ovako 3 slike. Od devojke, od žene i od babe. S pitanjem za čitovce se pogodi koja je koja. Ajde. Ovo najstarija baba. Evo to. Što je dobro? Ti bre video mačkicu u životu. A to, kako nisam, zato putom. Ajde. Koja je koja? Ne znam, kako da znam. Pa naravno ne, zato što to sve su iste, sad ću ja da ti objasnim ovako. Ulaziš ovako u stan, on lepo ovako po tvoj, pa ima ovako neke te slikice gde, a ispred fasada se raspada. Tako i mi. Nesretne žene. Možda imaš dušu ko okean. Zajebute ove bure. I ove sise što vise. A srce traži svoje. Ne priznaje ono objektivno stanje. Šta je što ste rekao? Znam ja da ćeš ti da kažeš da iz mene govori rakija. Zabludi si. Meni rakija služi. Meni rakija možda ne služi da mi pomuti pamet, nego da mi razveže jezik i da mi ohrabri srce. Eto, to ti ja. To Stevka, mene seri. Sviđaš mi se! Idemo ti staviti. Doći se ti desiti. Šta? Doći se ti desiti. Pa jo, lepo
bi bilo da ti i ja nekada odemo da se prošetamo, da popijemo po neku, a može se desiti da ti, čoveče, se uspavaš od tolikog alkohola, ili, na primjer, ja da se uspavam, znaš, i onda možda bude da se ispovraćaš od alkohola, ali nema veze, ja bi ti to prosto navikala, ja se sapnu tog i padoh. Mikane, ja se saplala i ovde sam pala, Mikane. Mikane! Dobro, ti... Ti slušaš šta je priča? Nažalost. A šta si zabio tamo, ja kažem ti pala sam. Zato što slušam, pokušavam da crtam i razmišljam, još da pričam, malo bi mnogo bilo. Pa razmišljaš. Da. O čemu? Niječe. Mislim o onome što ti pričaš. Opa, Da. i tako. I ne mogu da verujem. Ja, prosto fantazije. Steka, to što pričaš jednostavno nema smisla, nije istina, razumeš? Razumeš da nije istina, Steka? To, ja samo pričam istinu, kad smo kod istinu. Steka, da li znaš šta je istina? Hoćeš da ti kažem šta je istina, Steka? Istina je da ti i ja ne možemo nikad da se bavimo istim stvarima, Steka. Ti i ja jednostavno nismo isti, Steka. Ti i ja ne možemo da idemo zajedno da šetamo, da budemo zajedno, Steka. Ne možemo jednostavno, Steka. Nismo bre par. Eto, to je istina. I malo me plaši sve ovo, da znaš. Plašite Da, plaši me. A šta sad ja da ti poziram gola? Ne, ti se. Što se dao s tim na faksu, na moj sesku. Što se dao s tim na faksu, sigurno. To vi tamo radite. Znam ja da vi to, slušaj me. Imao si ti modele i modele. Sigurno bilo i starije i mlađe žene, što sam se... I ti što mi kažeš da si kao nisi se palio, jel? I ti se nisi palio, jeli? Možda mi odgovoriš kada te pitam? Ne. Steka. Steka, čoveče. Tebe kamenu, ti njega hleba. Kad ti život da limun, i uzmi Steka napravi limunadu. Puna škola đaka. I onda lica. Život da prst. Baš cijelu ruku. I se zahvali. Steka. Ti si dobra žena, Steka. Da te dražiraju ovake svinje ljudske kuštine. Ti, Steka, vrediš. Steka. Steka, zračiš. Steka. Pričam. Šta ljudi razgledaju kako si ti, jedna dobra duša. Steka, izvini što prekidam duboko moj razgovor, htio sam samo da ti kažem, izvini se. Eto, nadam se da se ne ljutiš. Ma ne ljutim se uopšte. Evo, povredio si me da ti kažem. Dobro, jebi ga, nisam teo, izvini. Nemoj da se ljutiš. Si Ma ljuti? ne ljutim se uopšte. A šta onda, ajde, samo se kameni okreni moj. Razočarana sam. Koga? Koga, Steka? U život. Čovjek se taman ponada, ono ga život lupi po glavi i čas ga vrati u realnost. Dobro, Steka, ajde. Naći ćeš ti već nekoga, ajde. Dobra si ti žena. Koga? Koga da nađem? Ti misliš, ja volim što idem u dobar cug svaki dan? Misliš da volim tu rupu od bifera? Pa ja sam tamo s početka išla. Računam ko ću nađu nekog čoveka da drugujemo, da živimo zajedno. Sad sam nalazila na njihove
Pijanice. Dok ja i sama nisam postala to. A ne mora to meni niko da priča. Svesna sam ja toga, nego je to... Ajde mi pamet ostala čista, pa težim ti nekim normalnim stvarima. Ajde to. Dobro, Stevka, evo možda dođeš kod mene da popijemo rakijesu, da popijemo kafu, kad si usadnjena. Meni ja lepo i da kuvam. Eto, možeš nekad i da skuvaš nešto i tako. Pa uzem neki put i prespavam. To ne. Što? Zato što imam jedan krevet i ne možeš da spavaš. Kaki problem ja na patosu? Ne možeš, Stevka, da spavaš na patosu, žena da spava na patosu. Jes, Bože, ja svašta pričam, pa neću ja žena na patos, ja ću krenuti. Ne možeš, Stevka, da spavaš ovdje, kraj. Što? Dogovorili smo se. Kad smo se? Sad. Nismo se ništa. Jesmo se, Stevka, dogovorili ideš kući. Kako ću idem kući? Lepo, autobusom. Pa ako zakasam neki put... Ništa, ideš peške onda. Kako ludo da noći idem peške? Stevka, ne možeš da spavaš ovdje. A gotovo? Nije gotovo, stani sad. A da priviri malo? Nemoj da priviriš. Da priviri? Nemoj da dođeš ovdje. Ajde, Pusti da me. priviri Pusti me malo, da da dođeš. pišu. Nemoj da šta Da ti. pipne malo. Šta da pipne? Pa da pipne, znaš, šta je, došli malo Šta te bilo? Nikne malo da pišu. Stvarno da pipaš ovdje, sramota, stara žena da me pipne. Ja stara žena! Fali mi! Sama sam! Pa imam nešto kako mi da ti pitati, ja kad mi to objasnim, ja sam sad... Ja žena ovaka zdrava, pravasta, sita, ima potrebe ko što svi na svijetu imaju, razumiješ i ti, Mika, ne, sigurno, slobodi se, reci. Čekaj, Stevka, tebi fali seks. To! Mika, ne, razmisli malo. I tebi sigurno fali. Ti uopšte nisi bio sa mnom ženom od 22 godine. Videla sam te, ja sam deo si dobar cug cijel dan. Pa da, znam, ja to, razmisli. Misliš da meni fali? Sigurno. Sigurno. Ne, sad ti navodiš, pošto ti malo na mogu da govorim. Sad navodiš vodu na svoju vodenicu, Stevka. Aman čoveče, razmisli malo, pa i tebi fali, kažem ti. I slušaj me što ti pričam, ja nemam sidu, ne drogiram se, ne idem na tehno žurke, ja sam ti sigurnija od ovih mlađih milijardu puta. Mika ne, ono što se desi između nas dvoje, ostaje između nas dvoje i ova 4 zida. Ti si premikani nezahvalan. Šta si nezahvalan? Kako sam nezahvalan? Zato što ja stojim ovdje cijel dan, čekam da ti naslikaš to što ti bi danas dan teza, taj portret. Pa onda stani, Stevka, da te Pa ja ne po tebe pitam to što treba, da oslice, to što treba da radim, ti meni ništa ne Stani, pitaš. Stevka, tu, evo, stani. Ja tebe stvarno konstantno... Evo, stani ovdje, malo šarani, Stevka, okreni se ka meni i prekrsti samo ruke, Stevka, gledaj ovdje, ajde. Diši slobodno. Ja tebi činim i kad ne mogu biti meni da učiniš. Šta da ti, Stevka, učinim? Šta da ti, Stevka, učinim? Da ti učinim i da te odvedem u krevet, da to da učinim? Stevka, jeli? Ako nisi romantičan, ne to uopšte. Stevka, ja ti molim. Da. Ne! A ne! Šta da bre? Beži tamo, stani tu od mene. Tu, prekrsti tu ruke i gledaj mene, ovamo, ajde. Da se nadam. Radim. Dobro. Pogledaj me se na ovaj naš krevet, da mi tu Nemoj, jednom molim te, stani pospremite. tamo, molim. Jao, brate, mogu da odem do dragstora da kupim nešto da mi ručkimo. Ajde, jesi gledao? Nisam, Marna, Jel Stevka. gotovo? Nije gotovo, Ja sad bre ne mogu više da čekam, bre čoveče. Sad čekaš, malo, Nisam molim. ti ja ne znam više ta duga putovanja, sam ti ja pričala. Kad sam išla na more sa sestrom u Sutomore, kad me sestra vodila na more u Sutomore, da li sam ja tebi to pričala? Nisi, ajde. Slušaj, aj sedi da ti pričam. Ajde, molim te. Sedi, ajde da ti. Seo sam, ajde. Slušaj,
njen pokojni muž sazidao kuću u Sutomore. Od svih gradova on će u Sutomore da mi se povela ona mene na more te jedne godine. Jedne godine vodila drugaricu Maju, pa sljedeće godine bila ona naša strina jedna iz Nemačke što bila. I onda povela mene, zato što ona ume da pliva, pa da plivam ja isto nje. I krenemo mi i kad sta došlo na Zlatibor, meni došlo teške da se vratim za Beograd. Ajde bre, nisam ti ja više za ta duga putovanja. Bre, siđi iz busa, uđi u bus, siđi, uđi. Pa bre, pokučiše mi se noge, bre, čoveče. Mnogo bolje da ti platiš lepo avion i ideš, brate, mili, lepo avion, ko gospodin, bre, ko gospođa. Razumeš ti, ja sedim u avionu. Čekao, ajde uvijek sipa rakicu. Evo da sipa. Evo, malo, tebi se ne razumeš. Da ti znaš koliko košta ta karta za njega? Ne znam. Ne znam ja. Pa gotovo. Nije, sačekaj, stani malo, ajde. Stara sam ja čekalica. Kad Steka nešto čeka, ona i da čeka neće. Sad je Steka trenutak za final touch. Pazi ovo samo ja znam. Gledaj. Ne znam neću. Ajde, nikad ne, ja sam spremna. Ajde. Ajde. Ovo ja radim, pomogla sam svojom. Kakve ove mlađe žene, ja ću ti propasti načisto. Ajde, kakve ove mlađe žene, one ne znaju ovo. Ajde. Ne mogu da klečim više, bre, ajde. Gotovo! Ja ne bi da tu vredim, ali... Ja nisam osjetila ništa. Gotovo, ja... Ne, slikaj gotovo. Ma mogu da vidim ja to. Sliku. Možeš. Šta je to, bre? Slika. Je to moguće, čoveče? Je to pljunuta ja, bre? Ili ima u pičku materiju, kako? Ti se sviđa, sad? Gde mi se ne sviđa da je ovo ko aparatom slikam? Imaš malo da se samo doradi. Nemoj da diraš ništa. Ja ne mogu da ti ovakav dar nosiš u sebi, a dozvoljavaš da... Šta dozvoljavam? Mika, ne. Pogledaj se na šta ličiš. Upucao si se ko papučijski mačak, gde zarazi si u tu kosurdaču i tu bradurinu, moliš bre bucu za par pića na crtu, onu bucu bre što kad pišća on ne pušta vodu i ne bere ruku. Onu bucu što kad čačka nosom to posle pojede, to tvoj život lepo te pita. Dobro, Stevka, ajde. Jer to je tvoj život. Pretera ga, no. Sedi tu da ti objasnim ja, sedi tu da ti objasnim, sedi. Ti vidiš bre šta je po galerijama. Sve bre sama koja je kakva abstraktna umetnost, prost narod ne može da razume. Ja ovaka žena bre kad odem u galeriju. Hoću bre da znam šta ima na sliku na slikama. Ne treba zove policiju bre da mi ga stomačiste. Ajde bre molim. Ima smisla to. Ima smisla, slušaj da ti kažem još jednu samo jako bitnu stvar. Ako si umetnik, onda budi umetnik. U ostalom ne, ti apstraktni slikari, to što ima po galerijama danas, oni bre ne znaju da rade to što ti radiš. Da slikaju jedan žuti i jedan azurno plavi krug i nazovu sliku i jesen na mora. Pa je skurac jesen na mora. Ti vidiš kod brice, kod krojača da se uljudiš i magla iz ove zaguljene sredine i nemoj ko Boga te molim se okrećeš, ne dao Bog se vratiš. Sad idemo u Beč, Njujork, jesi ti normalno? Da, za tebe je Beč, Njujork, Pariz, možda nije bre ova Steka, ne idem ja nigde. Nigde. Šta ti je? Nije mi ništa. Šta ti je? Nije mi ništa. Što se naljuti? Ja ti... Nije, nego ne idem nigde, Stevka. Za krojačevi trebaju pare za ruke, za materijal. Brica isto, jebi ga, i on traži svoje. Da bi otišao u Pariz, Beč, to treba da ima neke ranije radove i eto. Dobro, ponesi. Šta da ponesem? Supermana ovo gore. Što? Stevka, da si normalno, čovječe, nema.
Imaš bre. Pa šta, nije to ništa. O dobro, naslikaj novo. A da, platna nemam, boja nemam, šta da slikam? Portrete. Portrete? Uva si pametna, čije? Što čije, ako ideš bre, brate Vili, u dobar cug svaki dan, onda nađi nekog kandidata tamo pa naslikaj Šta, čovjek. buču da crtam? Molim te, njega ako Ponovo na slikaš, buču da crtam. slušaj me, njega ako slikaš ovako, su li njegove krive noge ili kako Da, ćeš ajde, jedno. Ja onda posle prećeš bre na Dragančeta, na Dragančeta ovako kako sedi ovako pokrikaš svi ovako noge, ovako gleda, pogled mu do tao pičku materinu cigara usta. Nije bavi ga škoti ili tog Zibadjavić, koliko puta sam ja njemu račun platila zbog jo, cepanicu, budeš lepo cepanicu, kupio bre onih 800 kišobrana će preprodaje kod Kineza kad uzeo, udarila suša 2 meseca, nije bre, on ispred dobrog cuga sedi ovako će proda. Čekaj, ja jogurt. Se sjećaš njemu, sve ja sam nešto? Njega zaboravi. Njega ćeš lepo, kad mu se ustrao golub u krigu. Punu facu ko. Čekaj, mu buce zamenio krigu. Gde mu bre za me, ajde, od kome pričamo? Vidi nego najmali što radi tamo, onaj novi. Buca i on rade zajedno. Rade malo, da. Da, rade oni zajedno, nego kako se zvaše vrite. Rade. Da, ovo stvarno mu prespo u drugu krigu i dao mu za svoje ovaj A čekaj, stvarno ovaj kreten, opalila je stvarno debelo. Pričamo, buci pričamo. Ajde, ne molim te, Ne, nevjerovatno, znaš. Jeste, ali ti mene pitaš neka glupa pitanja za Bucu, da li Buca zamenio? Pa naravno da nije zamenio čovjek. Pa, Koliko ima sati? Pola 8. Pa krenuli smo. Sedi tu, Stevka, sedi, Ajde, pokri se, ajde, pokri se. pola 8. Nije, Stevka, došao mi čovjek koji postigne. Ovo biš ti dvojica na mene. Neću ovo gledati! Pokri se! Pokri se, budi tu! Evo! Evo me! Evo me! Vi ste! Da, evo me, pola 8. Da, jeste, da. I gotovo? Pa naravno, ja kad kažem onda je gotovo, ne? Da, bre. I gde je? Evo. To. To je... To je to? Aha, da. Mislim, vi ste rekli da hoćete bilo kakav portret. Jesam. Pa niste baš bili precizni da li to treba da bude mlađa žena, starija žena. Da, niste. Molim? Da. Šta? Pa to. Aha. Mislim, nisam bio precizan, da. Jeste, da. Ili, da ti znaš ovu ženu? Cirkali. Ženu? Da, odakle poznaješ? Ne znam njenu, ne znam. Pa kako si onda portreti svako ne znaš? Ja to iz glave uglavnom. Zajebavaš ti mene, a? Ne, tamo posle gospodine. Aha. Ne zajebao? Iz glave, kažeš? Da, iz glave, ja tu zacrtam tako. Dobro, slušaj. Da? Da ti se nije možda javilo u toj glavi da se ova žena, kojim slučajem, zove Stevka. Kako? S-T-E-V-K-A, Stevka, jesi sam čuo? Čuo? Šta si čuo? Pa mislim, čuo sam da se ta žena Stevka zove. Ta žena Stevka je igrom slučaja rodila mene pre 18 godina. I kad sam imao nešto manje od mjesec dana, odnela me lepo kod svoje sestre, moje tetke, i otišla na minut do prodavnice. Onako, na minut, do prodavnice sam. Do dana današnjeg ja nju nisam video, kapiraš? Ja ne znam što, ne znam što da vam kažem, gospodine. Verujte mi. Ne znam ni ja, veruj ti meni. Pre mjesec dana srela se sa tetkom nešto kod lekara i na njeno insistiranje dala svoju sliku. Pre mjesec dana. A sad nailazi novi portret za koji bi ruku u vatru stavio da je njen. Mjesec dana posle. A tolike godine bez traka, bez glasa, ni pismo, ni razglednica, pa ti telefon! Ništa. Baš? Ništa.
Jako mi je žao, gospodine, mislim, nisam. U redu je. Uzmite sliku. Neka. Hriste. Čuti. Bolje mi daj vatru da popijem. Da završim sa suvim životom. Da mi bude lakše. Istina to da ti je... S kim? Istina. Da vidim ja njegov mobilni telefon, pokušam da... Ne mogu. Ja ne znam kako druge majke, ali... Ja ne mogu da volim dete koje je začeto silovanje. To je jače od mene, ne mogu. Ko te silu stakle? Kum. Moj kum Mikan. Jesi rekli neko? Ja sam majica. Šta je rekla? Prvo nije mogla da veruje. Rekla će da zove policiju. Posle se smirila. I rekla da ne priča niko. Kaže, to kumstvo traje preko 200 godina s kolena na koleno i ne bi valjalo da se prekida. Posle? Šta posle? Ništa. Gde si? A nemoj ni ti da pričaš niko. Laži. Može. Za beli svet.